sve nas koji se ovde nalazimo, a i vas koji nas gledate, treba da bude sramota što je Srbija na 18. mestu po broju obolelih od raka, a na 2. mestu po broju umrlih od raka. To je strašno. Ne moramo da umiremo, a umiremo. Pravimo probleme sami sebi, pravimo probleme svojim bližnjima. Kada smo 2018. godine radili ovu akciju, uspeli smo da uradimo preko 20.000 pregleda. Ne znamo tačno koliko smo ljudi spasli, znamo da smo u jednom mamografu, recimo 209 žena, spasli njihove živote, da smo spasli jedan, to bi bilo mnogo. Ali ono što mi je sada jasno, to je da je trebalo da ovde da pozovemo i ministra prosvete. Dakle, moramo da ubedimo našu decu od 9 do 19 godina da uzmu vakcinu protiv HPV virusa i da time sebi učine život mnogo lagodnijim i mnogo sigurnijim i mnogo bezbednijim. Radit ćemo ovu akciju ponovo, ali ja bi bio srećen kada bi u ovoj akciji uspeli da nateramo bar trećinu tih klinaca od 9 do 19 godina da prime ovu vakcinu.